Opušteno. Dobro večer, poštovani gledaoci televizije. Evo nas u novoj emisiji Opušteno. Ostanite i ove majske večeri sa nama. Upoznaćete jednog sjajnog stručnjaka. Zapravo, kako da počnemo ovu emisiju? Pa prvo, lepo je saznanje da je ove godine Subotica kao grad izabran za grad sporta i sportova u državi, u Srbiji. I imamo čime da se podičimo. Koliko pre nedelju dana i naši košarkaši pobedom nad Novosadskom Vojvodinom uspeli su da uđu u ABA ligu. O futbolerima da ne pričam, eno ih u našoj prvoj zvaničnoj. O odbojkašima takođe da ne pričamo. O stonoteniserima, rvačima, da ne ređam dalje. Dakle, ima puno razloga zbog čega je Subotica proglašena za grad sporta u ovoj 2024. godini. Međutim, šta se dešava? Imam dosta prijatelja koji krenu da igraju tenis, fudbal, košarku najčešće, ali i neke druge sportove i uvek ih ima neparan broj. Uvek im zafali neko. Zbog toga smo i pozvali večeras upravo Nikolu Grabandića, koji je programer po struci, završio sve fakultete koji su neophodni za to i koji je napravio nešto da bi olakšao te sportske susrete. Nikola, dobrodošao u Suboticu. Bolje vas našao, Mile. Evo nas, dobro, ovde smo u centru grada, u parku. Namerno smo seli ovde jer je prelepo vreme. I evo da te pitam, ti si igrao u životu fudbal, košarku, jesi bavio sportom? Jesam. Ja sam od malena krenuo da treniram košarku. Sa 8 godina sam krenuo sa košarkom, pa sam onda shvatio da mene fudbal mnogo više zanima. I onda tamo od petog osnovne sam do kraja srednje škole otprilike intenzivno trenirao fudbal na poziciji defanzivnog veznog, na poziciji štopera, na poziciji golmana sam na kraju i završio. Da. I posle toga sam fudbalom samo isključivo rekreativno krenuo da se bavim. Da, a i danas odlaziš rekreativno na fudbal? Apsolutno. Trudimo se jednom nedeljno da imamo naše ritualne termine u zabavnom parku Starli u Novom Sadu. Ali vrlo često smo i tu nailazili na problem sa manjkom igrača, kao što ste vi već rekli, Mile, neparan nas je broj i onda je to zna biti malo nezgodno. Pa koje je rešenje, šta raditi onda? Pa kao neko ko je programer po struci, bio sam besan zbog toga i pošto sam video da nema nekog sličnog rešenja kod nas u Srbiji, ja sam odlučio, pa zašto ja ne bih bio prvi. Zapravo sam saznao posle da nisam prvi i da su mnogi posle mene, pre mene pokušavali da naprave sličnu aplikaciju, ali nisu uspeli. Ali uglavnom ja sam tražio, želeo sam napravim aplikaciju koja će povezivati rekreativne sportiste. One koji traže ekipu sa onima kojima baš fali neki igrač iz tog određenog sporta. Ali čini se da ništa u životu nije lako, pa nije lako napraviti ni to što si stvorio i omogućio, da kažem, kompletnom građanstvu, ali i mnogim subjektima da se priključe na aplikaciju. Apsolutno. Intenzivno sam radio na smišljanju koncepta samog, pošto vi možete reći, ja sad napravim ovu aplikaciju, ok, ti hoćeš da napraviš aplikaciju, ali ti moraš tehnički do najsitnijih detalja da smisliš kako će ta aplikacija da izgleda, koje sve opcije će imati, šta treba omogućiti, kakva ograničenja postaviti samim korisnicima. Sve to čini jednu aplikaciju i sam proces, odnosno pisanje te specifikacije isto oduzima vremena i pored posla koji radim 8 sati kao i većina nas, prosto mi je trebalo dosta vremena da ja napišem to i da usavršim. I onda sam tek uz pomoć još jednog kolege programera kog sam angažovao na tom poslu, uspeo da dođem do neke realizacije, ali čak i u toku samog razvoja aplikacije sam ja dosta morao da menjam onaj moj inicijalni koncept, zato što sam shvatio da neka rešenja koje sam ja inicijalno zamislio nisu dovoljno intuitivna, barem meni, onda sam pretpostavio i većini drugih ljudi, te smo morali i u hodu da menjamo sam izgled i specifikaciju aplikacije. Dakle, prilagođavanje u hodu, što znači da i ta stvar nije konačna. Ko zna, možda i u buduće doživi neka prilagođavanja i promene. Apsolutno. Mi smo, od kad smo izbacili aplikaciju, jako puno feedbacka dobili od strane mnogih ljudi. I na osnovu njihovih feedbackova ja sam pravio specifikacije kako ta aplikacija treba da se menja. I sada u narednom periodu ćemo tu aplikaciju još drastično da proširimo. I ta aplikacija će onda, što se kaže, biti potpuna, pošto prvi inicijalni korak je bio da se napravi
neka osnovna ogoljena verzija, čisto da mi to pustimo na tržište, kako bi videli da li korisnicima to nešto i treba. Da, da se ne potroše previše resursa i vremena, da se nešto napravi. Ako to ljudima neće koristiti, onda nema smisla praviti celu, završnu, kompletnu aplikaciju. Imam prijatelja ovde koji se rekreativno bavi košarkom, basketom tačnije. Šta se dešava? U nekoliko navrata njih petoro se pojavilo na terenu i naravno da je obesmišljeno tada uopšte igranje. 2 na 2 nije nešto što bi trebalo da bude kao 3 na 3. Pa se to veče ta rekreacija pretvorila u rekreaciju uz pivo, a ne uz ovaj košarkašku loptu. Ali ova tvoja aplikacija može da pomogne u svemu tome. Dakle, u stvari kaži mi, koliko vremenski već egzistira aplikacija? Pa aplikacija od danas je sredina maja, znači možemo reći da aplikacija 2 meseca zvanično na tržištu. U ta 2 meseca, po poslednjim podacima koje sam dobio, imamo preko 4400 registrovanih korisnika na platformi i imamo preko 200 ili čak 300 kreiranih termina, što znači da u proseku imamo puno termina kreiranih na aplikaciji svakodnevno. I ja u zadnjih, evo, mesec dana nisam ni jednom ušao na aplikaciju, a da nisam video minimum 3-4 termina na fudbal ili košarci. Recimo, ja bih fudbal je odabrao ili odbojku, ali ajde neka bude fudbal u ovom trenutku i sad hoću da se prikačim na tvoju aplikaciju da bi našao još neke koji su zajedno. Šta treba da radim? Imam mobilni telefon, naravno. Tako je. Odete na vaš, uzmete vaš mobilni telefon, odete na Google Play Store ili iOS App Store. To je internet, je li? Tako je, tako je. Znači, na internet ode tamo gde se skidaju sve aplikacije, dobro, gde se skidali Facebook, Gmail ili tako te već druge aplikacije. Tu samo ukucate, aplikacija se zove Fali nam igrač. Fali nam igrač. Tako je. Pa dobro je aplikacija. Pa trudio sam se da bude dosta intuitivan naziv za samu aplikaciju, da ljudi momentalno znaju o čemu se radi u aplikaciji, tako je. I tu ukucate Fali nam igrač i skočit će vam jedna jedina aplikacija, ovako sa jedne, logo je pola fudbalska, pola košarkaška lopta, da nedvosmisleno pokazuje na to da je to zapravo aplikacija za rekreativne sportiste. Vi to preuzmete i čim uđete u aplikaciju morate da se registrujete, zato što ne dozvoljavamo još uvek pristup ljudima koji nisu registrovani. Da. Tu možete da se ulogujete sa korisničkim imenom i lozinkom. Pa mi moramo da se registrujemo i na Facebooku i na svim drugim aplikacijama gdje hoćemo. Tako, dakle, isto si ovdje registrujemo. Tako je, registrujete se s vašim Gmail nalogom ili sa kojim god mailom koji imate. I onda prolazite kroz neke korake kako bi vas aplikacija malo bolje upoznala, da vidimo kojim sportom vi želite da se bavite, za koji sport tražite ekipu. Imamo package sportova, sada imamo fudbal, košarku, tenis, stoni tenis, padel, odbojku, rukomet i badminton. Znači imamo 8 sportova za sada i verujem da ćemo uskoro to proširiti na mnogo, mnogo više sportova. I uglavnom, kada napravite selekciju vaših sportova, maksimalno je 4, zato što ne verujemo da neko želi da se bavi sa svih 8 sportova. Da, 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 teško je zamisliti. I ograničili smo to na 4. I onda vi lično birate nivo koji vi mislite da ste u tom nekom sportu. Da li imate 2 leve noge u fudbalu ili ste kao Ronaldinho u penziji. Dobro. Sad to zavisi, ocene su od 1 do 5. I možete da primate notifikacije u realnom vremenu kada neko kreira sport. Naprimjer, ja sad, meni treba neki igrač. Dobro. I ja postavim lokaciju negde u Novom Sadu, pošto sam iz Novog Sada. I svi ljudi koji su vazdušnom linijom udaljeni od tog mesta 15 km, koji su prihvatili da žele da dobijaju te notifikacije, pa od prilike, da, dobijaju notifikaciju u realnom vremenu čim se pojavi termin, da mogu momentalno da se prijave, zato što smo shvatili da ljudi nemaju realnu naviku da ulaze u aplikaciju tako čisto da vide li ima nekog sporta, nego sa tom notifikacijom oni dobiju poruku, je, ima novi termin, baci pogled, i onda ljudi ostaju samim tim i duže u aplikaciji. I znači, ja dobijem informaciju da mogu da se pojavim kao potencijalni igrač negde. Tako je, tako je. I vi kliknete prijavi se, osoba koja je napravila termin dobija notifikaciju da ste vi se prijavili na termin, i onda vi možete da budete ili
odobreni ili odbijeni. Da, da, da. U zavisnosti od toga, možete, na vašem profilu možete da napišete neku vašu biografiju, što, da li ste igrali fudbal ranije ili sport koji ste želeli. I na osnovu toga taj neko može da proceni da li ste vi dobar fit za baš taj termin ili niste. I on ima puno prava da vas prihvati i odbije. Da, da kaže, pa ne trebaju nam dva golmana. Recimo. Da li možeš da igraš i u pozadini da ne budeš golman, pa ti odgovoriš mogu i on kaže dobro da dođi. E pa... E sad, koliko je vremenski dat rok da se stigne do terena? Recimo, koliko unapred neko dobije informaciju da će se tamo odigrati neki susret u sportu? To zavisi od samo kreatora termina. Znači, kreator termina može... Pre podne da kaže, popodne ćemo, u 6 sati ćemo se naći, fali nam igrač. Tako je. Ma može, neki stavljaju čak i 5 dana unapred. A poslednji slučaj koji sam video jeste da je termin bio tipa u 19 časova, a neko je u 17.30, znači sat i po vremena pre nego što će biti termin, je okačio ljudi, hitno nam treba, trebaju dva igrača. I između 17.30 i 18.15, kad sam poslednji put video, on je uspeo da nađe ljude. Pa moguće je da neko koja je rešio da dođe, iskrsne mu nešto pa ne može da dođe. Naravno. I onda hitno traži da mu dođe neki igrač. Ali je meni puno srce bilo zato što je aplikacija baš služila toj svrsi i taj neko je nije ostao uskraćen za svoj termin, neko drugi je došao na termin kad se najmanje nadao. Da. I svi su posle termina vjerojatno bili srećni jer su zapravo taj termin i odigrali. Jasno, rekreacija je, evo sad smo vidjeli da je gotovo nužna, da je neophodna, da nema više života bez rekreacije. Ali vidi, bez obzira što ja imam 2 ćerke u Novom Sadu i bez obzira što će pred Novu godinu i taj brzi voz Soko da ide za manje od sat vremena do Novog Sada, ja ipak živim u Subotici. Pa kako ću ja da nađem neki termin da igram, recimo, fudbal, ajde u Dudovoj šumi da kažem. Pa to zavisi najviše od zajednice. Znači, ovo smo zamislili da bude kao onaj efekat grudve. Znači, što više ljudi čuje za aplikaciju, instalira je, samim tim više ljudi će se prijavljivati na samu aplikaciju, više ljudi će kreirati termine i onda će postojati veća verovatnoća da ćete vi moći u Dudovoj šumi da zaigrate taj fudbal koji toliko silno želite. A jel mogu ja da instaliram na svom telefonu i da kažem, organizujem fudbalski meč da nas bude, ne znam, 5-5 na tom prostoru za 3 dana i da tu aplikaciju pustim preko ovoga što si napravio. Tako je, možete. To smo vrlo često i viđali, da ljudi, čak i kad nemaju ni ekipu, ni termin, niti znaju lokaciju gde žele da odigraju, oni naprave termin i kažu u opisu samog termina, hej ljudi, nemam nikog, ajde da se mi skupimo, pa ćemo naći negde da igramo, pošto dobijete broj telefona od ljudi, pa možete da napravite neku grupu. I kažu, nemamo gde da igramo, ali ajde da nađemo termin, da se svi zajedno dogovorimo i da idemo da igramo. Tako da aplikacija to apsolutno dozvoljava. Siguran sam da pratiš na kraju krajeva, to je tvoja tvorevina. Ali imaš li, posle 2 meseca, neko iskustvo onih koji su se tako organizovali, koliko im to pomaže, koliko su oni uspeli da se izorganizuju u toj rekreaciji? Ja sam samo dobijao reči hvale za aplikaciju. Naravno, dešavalo se da imamo neke tehničke probleme, odnosno bagove, koji su sastavni deo svakog programerskog posla. I bagove se stvarno trudimo da rešimo što je brže moguće i da ljudi neometano koriste samu aplikaciju. Tako da, vrlo često smo dobijali poruke u inbox na ovom Instagramu, hvala ti za termine, spasao si nas. Na LinkedInu, koja je društvena poslovna mreža, smo isto dobijali reči hvale u komentarima, privatno su mi se javljali, čak su me i novine neke zvale da dam izjavu za novine, zato što je ideja bila, izgleda, preko potrebna našoj državi. Da. Evo, sudionici smo i ovo što smo rekli na početku ove emisije, Subotica jeste grad sporta ove godine u državi. Sport se zapravo kao jedna ljudska delatnost nekako neumoljivo širi i ceo svet je u sportu, da kažemo, ali vidimo da su astronomske cifre tu u pitanju. Odjednom vidimo, pročitao sam koliko juče, prekjuče, da je zarada Jokića
po zaradi je na 50 i nekom mestu u svetu. Prosto neverovatno da ima 50-oro, ali od čisto od potpisanih ugovora, ne reklama, ne od svega. Valjda je Ronaldo na čelu i onda 50-oro ljudi ispred Jokića koji je najbolji košarkaš na svetu. E sada, siguran sam da ova aplikacija može da pomogne koliko pojedincima, ništa manje može da pomogne svima onima koji su u sportu. Da kažem, svaki veći klub ima svoj podmladak. Tako je. Da li je to u fudbalu najčešće, u košarci, u odbojci, u drugim sportovima. I ko možda koristi ovu aplikaciju da kaže mi u tim terminima 2-3 puta nedeljno imamo treninge, da li možete da dođete? To je opcija koja postoji, ali problem je koji trenutno imamo. Jeste da sam namerno želeo da ograničim upotrebu aplikacije mlađima, to jest mlađim ljudima mlađim od 16 godina, samo zato što sam smatrao da njima to ne treba, jer mi nije imalo smisla da ljudi koji imaju 20, 30 godina, 40, da se njima na termine prijavljuju ljudi, to jest deca, omladina, i na taj način sam to pokušao da izbegnem, ali ste mi sad dali jako dobru ideju da zapravo to ograničenje skinem i da samo ljudi koji ljudi u samom kreiranju termina stave opseg godina ljudi koji mogu da se prijavljaju i da samim tim dozvolim apsolutno svakoj osobi koja ima mobilni telefon da se prijavi na moju aplikaciju. Da, pa mi vidimo da u nekim sportovima čak imamo, pa reću gotovo, neću da kažem nedostatak ili manjak, ali možda nedovoljan broj učesnika u tim sportovima koji polako hodaju ka profesionalcima. Ali imamo dakle, taj rekreativni sport koji pokriva jednu široku lepezu svih. Ja ne znam, kladionice su one koje non stop prate sportska događanja. I oni prate praktično 24 sata. Prva polovina evropska, druga polovina južnoamerička, dakle, kladionice koje rade non-stop i koje prate te sportove. Ali je zanimljivo ponuditi i tim ljudima koji su, ajde, ljubitelji kladionica, da mogu da dođu da se rekreiraju i da posle toga, kako to obično biva, odu na osveženje i da popričaju o svojim rekreacijama narednih dana. Apsolutno se slažem i mi zapravo i jesmo poslali mail nekolicini kladionica baš da se reklamiraju na našoj aplikaciji zato što aplikacija raste nenormalnom brzinom. Da. I do kraja godine, ako se trend ovako nastavi, ćemo imati preko 10.000 korisnika na aplikaciji, što za oglašivače generalno je dobra stvar. Prosto, da se reklamiraju. Tako je, zato što će ih videti 10.000 ljudi, što složit ćete se, nije mala brojka. Okej, nije kao na Instagramu gde morate da imate, ne znam, 50-100 hiljada tih pratilaca da biste vi bili neko i nešto. Ali kad imate 10.000 ljudi na vašoj platformi, koja znači nije ta društvena mreža neka veća, to opet ja smatram da sponzorima donosi signal kao da je to nešto vredno ulaganja i da će se tim sponzorima investicije jako brzo i vratiti kroz reklamiranje na našoj platformi, jer prosto to je baš najuži mogući najuža target grupa koja njima zapravo i treba. Ja. E sad, još jedna ciljna grupa, ovako. Ja poznam neke ljude u Subotici koji imaju na svojim imanjima teniske terene. Pa čak imaju i balone, pa i preko zimi ti teniski tereni funkcionišu. Imam, naravno, prijatelji koji imaju i basket terene, to je polovina od košarkaškog terena, i koji takođe povremeno organizuju ili se druže preko toga. Da li ovi koji imaju te balone, te terene, takođe mogu da koriste ovu aplikaciju i da se reklamiraju, da imaju jednostavno, kako da kažem, da iznajmljuju taj svoj prostor sportistima, teniserima, fudbalerima, ne znam, odbojkašima, košarkašima? Trenutno to nismo stavili u aplikaciju, ali to je jedna od stvari sa kojima ćemo proširiti našu aplikaciju. U suštini, ljudi će preko naše aplikacije moći da zakažu termin kod bilo kog od partnerskih terena, balona ili sala i moći će
taj balon da ima svoju aplikaciju na kojoj će da izlistava termine kada je to slobodno i onda kad se neko prijavi kod njih, taj termin se prosto na samoj aplikaciji vidi da je zauzet i to je to. Tako da ta opcija će doći, ali za nju treba još vremena jer ona je tehnički po meni dosta zahtevnija zato što mora da bude užasno jednostavna i za same vlasnike balona i za same korisnike, da to ne bude previše opterećujuće, jer za sada ovo što radimo je dovoljno jednostavno za većinu. Da. I taj tehnički deo gde moram dve različite grupe ljudi da spojim je malo izazovnije i dalje sam u fazi razmišljanja i tehničke dokumentacije kako to zapravo treba da izgleda, ali kažem, to će vremenom i doći. Ali ajde da ne odustanem od ovoga, malo tvrdoglavo da pitam. Evo recimo da sam ja vlasnik tog balona. I da li ja mogu da se pojavim kao vlasnik balona, kao jedinka i da kažem tamo i tamo nudim termin. I kako se termini popunjavaju, znači aplikacija registruje da su ti termini popunjeni, a ovde nisu, ovde ostaju prazni. Tehnički vi sad kao vlasnik balona možete da stavite, znači da imate, želite 10 igrača, da vam 10 fali. Tačno. I ljudi mogu masovno da krenu da se prijavljuju na taj termin i da time rešite taj problem. E, to sam mislio. Znači, moguće i ti vlasnici terena, balona, ne znam kojih sportskih prostora mogu da se jednostavno prijave na aplikaciju i da budu. Znači, kako se... Tražim igrač... Fali nam igrač. Fali nam igrač. Znači, fali nam igrač, ukucamo na internetu i eto nas u aplikaciji, možemo da vidimo šta nam se igra ovoga vikenda, da li odbojka, košarka, nogomet ili nešto drugo. Apsolutno. Praktično, zbilja je to dovoljno za sve sporte koji se pojavljaju i koje igramo. I... Apsolutno, ali kažem opet, dosta zahteva sam dobio za neke sportove koji su tipa planinarenje, trčanje i tako dalje, znači ti koji nisu baš sa loptom. Dobro, pa neka. I to su neke stvari koje ćemo isto ubaciti. Ja htedog da pitam za vodene sportove. Vaterpolo ima loptu, ali plivanje nema loptu. Tačno. Mislim, nije isključeno da ćemo i sve te sportove jednom ubaciti, ali prvo smo krenuli od onih koji su najmasovniji i kojima stvarno, u kojima se ljudi vrlo često susreću sa nedostatkom igrača, pa onda to širimo nove, malo manje činjenice, malo manje popularne sportove i doći ćemo, Bože zdravlje, jednog dana da pokrijemo sve sportove. Ali evo da nam za kraj ovog prvog dela, jer evo već mi Vlada priča da smo mi blizu kraja prvog dela emisije, otkrinam, pošto ti ideš na redovnu rekreaciju, na redovno igranje fudbala, bar jednom nedeljno, tvoji prijatelji, drugovi s kojima igraš, kako su oni reagovali na aplikaciju? Siguran sam da si im rekord šta ima i kako to funkcioniš. Jedan drugar me prozvao Nikola Tesla Garabandić, zato što on nije u toj IT industriji, on se oduševio zato što je on jedan od ljudi koji najčešće zove ljude sa strane. I bio je šokiran kad je čuo, ja nikome nisam zapravo ni pričao, vrlo brzo pred izlazak same aplikacije na čemu radim. I kad sam ja njemu poslao, on se uhvatio za glavu i kaže, ja ne mogu da verujem da si ti to uradio. To je najbolja aplikacija za koju on ikad čuo. I da se organizuje sport i druženje i sve ono plemenito i dobro, i za zdravlje, i za jednu sociološko druženje. Tako je. Pa neka ostane Nikola Tesla Garabandić ovo za kraj u prvom delu emisije. Imaćemo reklame kao sve velike televizije, pa ćemo nastaviti razgovor šta još u životu radiš. Opušteno. Evo nas, poštovani gledoci televizije, u drugom delu emisije Opušteno, razgovor opušten ovde u parku, u centru grada. Uživamo, lep majski dan. Razgovaramo sa Nikolom Garabandićem, programerom, koji je koliko do prošle godine stvarao i bio u ekipi koja je stvorila jednu novu igricu koja se masovno prati i gleda. To je jedna bitka iz Prvog svetskog rata između Italije i Austrije na reci Po. I kako je bilo to? Ja znam da je bila promocija te igrice i kako to ide, je li dobro ide? Pa, kao što ste lepo rekli, do prošle godine jesam bio deo tog tima, ali sam posle toga prosto krenuo u neke nove izazove, ali ja sam i dalje u svakodnevnoj komunikaciji sa celom tom ekipom i koliko znam, oni
i dalje rade fenomenalno i njihova igra ide samo uzlaznom putanjom i skoro su napravili nov deo igrice u kom se penješ bukvalno kao planinar, ti kao Italijan se penješ da osvojiš neke austrijske položaje, a Austrijanci za to vreme bacaju kamenja na tebe i ti moraš ta kamenja da izbegneš ili pre nego što se popneš gore da ih sve poskidaš sa svojom puškom i onda da neometano kreneš polako gore. I to je jako, jako dobro bilo prihvaćeno od strane tržišta i sami izdavači koji su izdali tu našu igricu su isto bili presrećni zbog toga. A sada šta se dešava sa Nikolom? Nikolo šta radi? Pored toga što pravi aplikaciju Fali nam igrač, Nikola je trenutno team lead, odnosno vodeći inženjer u timu u kanadskoj firmi koja se zove ChainSafe i koja se bavi tim najnovijim tehnologijama, blockchain, kriptovalute. I Nikola, pošto ja sam se bavio igricama, spajam taj blockchain sa igricama kako bi sledeća generacija igrica bila na nekom potpuno drugačijem nivou. Jer i to međunarodna ekipa koja radi, kažeš kanadska firma, tako. I u kontaktu si sa mnogima iz sveta. Da, znači nas ima iz celog sveta. Ima nas u Kanadi, znači firma ima tri sedišta. Ima u Kanadi, ima u Berlinu, koji putujem uskoro u četvrtak, i u Zagrebu. Tako da ta kanadska firma je kupila zagrebačku firmu i sada su sve kolege iz Zagreba isto i moje kolege, da. I onda se mi na našem jeziku isto vrlo često čujemo, družimo i radite. Radimo, naravno. I kada se ode u Berlin, šta će biti tema ili koje je to druženje, ciljevi, analize, rezultati? Cilj je pre svega druženje, zato što ja tamo radim nekih 8 meseci i do sad smo se svi upoznali samo online i ovo je prva prilika da se mi zapravo uživo vidimo i da popričamo, popijemo pivo i da pričamo o tome kako je nam je prošla godina prošla, šta očekujemo u narednim godinama. I jedan jako bitan faktor zašto idem tamo jeste konferencija vezana za taj blockchain, jedna od najvećih konferencija u Evropi, i 90% firme će otprilike doći, ima nas 120, znači oko 100 ljudi će biti tamo. I to me jako ispunjava zato što ću napokon ljude od krvi i mesa videti uživo, porazgovarati, pružiti ruku. I pored te konferencije ćemo imati nešto što se zove hackathon. Hackathon su uglavnom neka takmičenja koja za uzvrat što ti nešto napraviš dobiješ nagradu, da li novčanu ili neku drugu, ali nagrade u takvim situacijama vrlo često nisu beznačajne. A mi ćemo sad imati taj hackathon koji traje 3 dana, znači 3 dana, to jest 2 dana i 2 noći ti samo programiraš. Znači, ako hoćeš možeš da spavaš, kad da. Je vreme spavanja, ali velika većina ljudi zapravo ne spava, nego kuca kod po 20 sati dnevno i onda malo odspava i onda nastavi dalje i onda 20 sati opet. I onda tek idu dodele nagrada da se vidi ko je napravio najbolju stvar za 2-3 dana. Ta moja firma sama je nastala na osnovu nekog hakatona. Znači, ti ljudi koji su osnovali firmu su bili na nekom nasumičnom hakatonu u Kanadi i tu su se skupila njih trojica, sasvim slučajno su ih raspodelili tako i oni su napravili proizvod za koji su se strani investitori jako zainteresovali. I oni su, ne znam, to se kaže raise-ovali na engleskom, znači oni su skupili nekoliko desetina miliona dolara za to što su oni napravili i onda su samo krenuli da se šire i da se šire i krenuli su se šire i na sektor gaminga zato što je gaming industrija od svih industrija zabave najprofitabilnija i prosto jako lako taj blockchain može da se implementira i u sam gaming. E sad to ovako, pošto ja izvan toga i pošto je moje znanje na računaru u onoj nižoj varijanti, dakle kucanje uglavnom i pretrage i tako dalje, što je jednostavnije, ajde da kažem da nisam nepismen, ali nisam daleko odmakao, ali da kažem, to mi liči kao neki ispit, ali nije ispit, kako bih rekao, da li si položio ili nisi. Ali ako dobro prođeš, prvo možeš finansijski da budeš nagrađen, a jel ima
napredovanja u službi. Kako to mislite? Pa da li dobiješ povoljniji položaj, povoljniju platu posle toga, ako posle ovog susreta u Berlinu budeš među boljima? Pa ne bih nužno rekao da se taj hackathon direktno tiče moje firme, nego on je generalno globalan. Dobro. I ja sad ako osvojim neku nagradu, ja ću tu nagradu zadržati za sebe, ali svakako u samoj mojoj firmi napreduješ samo na osnovu toga koliko si ti željan za napretkom. Ako ti ne želiš da napreduješ i ako tebi dobro tu gde jesi, tebe niko neće dirati, samo ti moraš da radiš posao za koji si plaćen. Ali se može napredovati. Apsolutno. Pa ja sam eto za 6 meseci od programera došao do tog lidera u inženjerskom timu i sad ću opet dobiti novu promociju krajem jula, ja bih rekao, gde ću preći na još jedan novi nivo. I to sve zahvaljujući tome što stvarno se trudim i zato što se trud u mojoj firmi istinski vrednuje. I isplati. I jako se isplati i firma te zbog toga i nagradi. Evo da se vratim malo na prvo poluvreme naše emisije, a to je da su već dve televizije i to iz metropole tebe, neću da kažem odvukle, ali čim su čule šta stvaraš i kakvu aplikaciju Fali mi igrač, dovele pred kamere i ti si se već pojavio medijski, da si čak bio nedavno i na nekim, i ovde, dakle, u Bosni i na Jahorini, ako se ne varam, da si isto bio na nekom skupu gde si govorio o svom poslu, svom radu. Dakle, taj, ajde nazvaću ga okean bez obala, omogućuje da se čuda naprave. Apsolutno, internet nam je pružio takve mogućnosti koje pre toga apsolutno nismo imali. Što se kaže, internet je demokratizovao pristup informacijama. Zato što ranije smo uvek imali jedan, dva izvora informacija iz kog smo dobijali informacije, bile one tačne ili netačne, ali ovako internet je to napravio da svako može da pristupi bilo koje informacije. Naravno, to može biti i dobro i loše, zato što opet ni te informacije nisu uvek tačne, ali opet nam je pružio mogućnost. Isto tako, internet nam je pružio mogućnost, recimo evo ovaj Spotify, ne znam da li znate šta je to, ali servis za slušanje muzike. Da. On je omogućio ljudima da ne kupuju ceo CD koji kada kupiš od 10 traka na albumu, jedna ili dve valjaju, nego on ti kaže, ok, ja ću da slušam samo ovu jednu najbolju pesmu i to je to. I sad sami artisti, odnosno umetnici, moraju da se potrude da naprave što bolje pesme da bi ih što više ljudi slušalo, kako bi što više zarade mogli da imaju. Tako je. Da, ja sam slušao mlađe ljude, pošto pripadam generaciji, evo u 78 godini, pa nekako branim ono što je logično da branim. Ali čini mi se da nisam toliko tvrdoglav. Drvlje i kamenje koja je neka moja i starija generacija baca na taj internet i to otuđenje zapravo i ne stoji tako. O demokratiji koje si govorio jeste da internet omogućava čak veća druženja nego što smo imali ranije. Jer ako imam rođaka u Australiji, svaki dan mogu da se vidim sa njima i da razgovaram, sedeći kraj kafe, kao i on sedi. Da, mi se vidimo na monitoru, ali vidim ga kakvu frizuru ima, kako starimo zajedno ili se radujemo zajedno, možda i tugujemo ponekad zajedno, a dok nije bilo interneta, to je bilo nemoguće. Dakle, internet nam omogućava da se družimo, često puta ne lično, ali mnogo više nego pre dok nije postojalo internet. Apsolutno se slažem sa vama. I to je, pored toga, evo mogućnosti da ti u Berlinu, kada odeš, da ćeš i pored tog internet druženja da budeš i lično sa njima. Tako je, jer evo, do pre tipa 15 godina, kada internet nije bio toliko u povoju, imali smo mi ovde IT firme, imali smo mi to sve, ali to nije bilo toliko rasprostranjeno i nisu informacije toliko brzo putovale, čak eto, pre samo deceniju i po, znači tamo negde 2008-2009. Nije to bilo toliko wow kao što je sada i toliko lako dostupno, pogotovo i zbog pojave pametnih telefona. Da. Evo, ja znam nešto iz tvoje prošlosti. Ja znam kada je tvoj otac doneo prvi put kompjuter, ne znam koji, u kuću, ti si bio oduševljen time. To je za tebe bila, opet da kažem, jedan izazov veliki koji si hteo što bolje da upoznaš i toliko da si praktično u ulici u kojoj si stanovao bio jedan
kod koga su svi dolazili da im pokaže, popravi, dotera, namesti, isprogramira, uradi sve. Tako je, to je bilo baš neverovatno kad se setim koliko sam godina. Prvi računar sam dobio sa 5 godina, ali onda već, mislim, tad sam bio baš mali i nisam toliko to sve razumeo, ali sam bio opčinjen i onda sam polako godinama, znači u 6. i 7. godini sam malo to nešto učio, da bi u 8. godini postao onaj glavni čovek u ulici koji kada neko dobije najnoviju igricu, ja moram da odem do njega jer on ne zna da namesti igricu da mu radi, pa ja moram da odem kod njega da mu... Mislim, iz današnje perspektive to izgleda smiješno, to bukvalno prebacite jedan fajl s jednog mesta na drugi, igrica će raditi. Da. Ali tada je to bila misterija svima i čak sam bio zadužen za prelaženje određenih nivou nekim igricama koje su bile jako teške, jer sam bio prvi u ulici koji je uspio da pređe određenu misiju u jednoj igrici i onda su svi rekli, jao, ajde dođi kod mene da mi probaš da mi pređeš tu misiju, baš se mučim s tim. A potom je školovanje tvoje posle osnovne škole, bilo je samo da si obogaćivao svoje znanje iz te oblasti? Pa da, mislim, u osnovnoj školi nisam ništa naučio vezano za programiranje i za računarstvo. Sve što sam u osnovnoj školi učio, učio sam apsolutno sam. U srednjoj školi sam imao tu blagoslov da sam imao sjajnog profesora programiranja koji je bio pedagoški jako dobro nastrojen prema meni i koji je video potencijal koji imam ja i nekolicina mojih prijatelja iz srednje škole. I onda nas je, da kažem, u žargonu gruvao da... Radite na to. Driblao nas je jako, davao nam je neverovatne zadatke koje ja sad kad ih pogledam ne znam ni kako sam ih rešavao jer su stvarno bili kompleksni i tražili su baš puno mozganja. Ali moram vam reći iskreno da ja posle takvog driblanja u srednjoj školi, meni fakultet nije trebao. Mm-hmm. Ja sam fakultet, i to ću javno reći i pred kamerama, završio samo zbog roditeljske brige, zato što je, ja razumem, i vi kao i moja majka dolazite iz generacije gde je to bilo jako bitno, da. I ja to poštujem. Ali ja sam njoj otvoreno rekao, ja fakultet završavam zbog tebe, meni ovo ne treba, ja sam već u toku studija našao prvi posao, koji mi je donosio sasvim dovoljne pare za to vreme i ja sam znao da ću ja od toga živeti bez nekog formalnog obrazovanja. Da. Ja ne kažem da na fakultet ne treba ići, samo kažem da u mom slučaju je on meni samo bio 4 godine dodatnog druženja i upoznavanja novih ljudi, jer ti kontakti na fakultetu jesu bitni, jer ja, zahvaljujući nekim od tih kontakata koje sam ostvario na fakultetu, sam isto na poziciji gde sam sada. Da, ali ako ne oficijalno, sa nekom diplomom, ali učenje je jedna konstanta i danas se treba obrazovati. Apsolutno. Jer je obrazovanje, pogotovo u sferi u kojoj ti jesi, neophodno obrazovanje. Učenje iz svakog dana. Apsolutno, evo, supruga moja najbolje zna koliko ja učim i koliko vremena ja zapravo provodim na računaru, zato što prosto svaki dan nešto novo izađe, svaki dan je nešto nije isto kao što je bilo juče i prosto morate da dođete na taj nivo da svakim danom morate da učite, morate se pomiriti, mislim, ako vi nećete da učite i napredujete, vas će vreme pregaziti. Da. Nažalost, taj moj profesor programiranja, on je dosta dugo bio ostao u tom nekom starijem svetu i prosto tehnologija je toliko brzo uznapredovala da on nije stigao da se prilagodi svemu, ali opet je ostao veran sebi i veran tim nekim pedagoškim principima da on nas nauči i stvarno ja sam njemu zahvalan i bit ću mu zahvalan ceo život na tome. Ali ma kako to bilo toliko beskrajno, da li je zbilja taj prostor u programiranju beskrajan? Ima li kraja tu negde? Ili će da se uđe i u, ne znam, veštačku inteligenciju, čega sve ne, da se uđe i da je to stvarno nešto, neki prostor kao što je Vasiona, neki prostor? Programiranje je beskrajno, baš to ste dobro rekli, zato što u toliko sfera on postoji da vi ni ne znate da to zapravo neko morao, recimo, da isprogramira. Eto, imamo primer te moje aplikacije gde ja sam se specijalizovao za jednu stvar, a ta aplikacija se nalazi u drugom skupu stvari i ja prosto, iako delimo dosta
nekih zajedničkih stvari, ja nisam mogao sam tu aplikaciju da napravim, nego sam morao da nađem drugog stručnjaka koji će tu aplikaciju da napravi za mene, iako, kažem, dovoljno poznajem tehničke termine, šta on treba da napravi da bi ta aplikacija izgledala, ali ja sam to mogao sam da napravim, ali bi mi trebalo možda godinu dana dok ja naučim sve što je potrebno za tako nešto. Tako da programiranje stvarno je rupa bez dna i beskrajno je i stvarno prostora za unapređivanje, za poslove, neverovatni su. I hoće li budućnost potvrditi da je specijalizacija u tome toliko dinamična, će se na sve uži i uži deo programiranja svesti pojedinci ili programiranje? Tu dolazimo do jedne začkoljice koja se zove veštačka inteligencija, koja malo upliće prste u današnju sferu, gde imamo dosta skeptika i gde imamo dosta pobornika. I ja nisam ni jedno ni drugo. Ja sam stava da će nama veštačka inteligencija pomoći da neke stvari odradimo lakše, ali da nikada ta veštačka inteligencija neće moći da dođe na taj nivo, da će ona moći zapravo da zameni ljude koji sede iza računara. Samo će nam pomoći da kreiramo neke stvari brže, samim tim ćemo moći više stvari da kreiramo za kraće vreme, za isti vremenski period. Da. Sedeti dugo kraj računara, jednostavno pokazuje se da uopšte nije lak posao. Nije lak posao, ne umanjujući bilo koje zanimanje na svetu. Nije lak posao prvo za čula koja su aktivna u tom trenutku, drugo, nije lak za mozak koji u tom trenutku troši daleko više kiseonika nego da sam okopavao baštu. I sa treće strane, kako sačuvati taj životni potencijal, jer biti uz kompjuter ipak pre svega na vid, na oči mislim, i na druge stvari, kako se odmoriti, imaš li vremena za odmor, imaš li vremena za, evo, ideš na fudbal, naravno, za putovanja, za muziku? Za muziku iskreno nemam uopšte. A bio si u sastavima, svirao si? Jesam, bio sam i pevač i gitaru sam svirao, svašta sam svirao, ali prosto sad ne stižem jer imam neke druge prioritete u životu. Ali u muzici se vratim ponekad kod kuće rekreativno, isto. I čak sam, jedna mala digresija, dobio zahtev da se napravi aplikacija slična Fali nam igrač, samo zove Fali nam muzičar. Zato što ljudima nekad, tako kad hoće da se skupi neki sastav, da, fali im određeni čovek za bend, znači gitarista, basista, bubnjar, šta god. I neki ljudi su mi zatražili da napravim Fali nam muzičar, gde ljudi mogu isto tako da se spoje. Što je vrlo interesantno. Ali vremena za odmor se trudim da imam. Trudim se da barem vikendom potpuno zabranim sebi pristup računaru, čak i za igrice, da se ja, gde kao se igram, da igram neku igricu koju nisam ja pravio. Nekad je čak i to izazov bio, gde prosto želim da se igram jer se na taj način opuštam, ali s druge strane opet to zračenje ide na mene i opet sedim, što nije dobro. Tako da zimi je to jako izazovno, ali sada kad je lepo vreme je to mnogo lakše, jer onda sa suprugom mogu da izađem u park, možemo da prošetamo, uvek možemo da otputujemo, ali... A Fruška Gora? Fruška Gora nam je svakako tu, leti, imaju jako lepa jezera i u Vojvodini i na Fruškoj Gori, tako da to isto vrlo često obilazimo kada ja nisam za računarom. Da. A da li postoji neko udruženje, da govorim u našoj zemlji, neko udruženje ili nekakav, ne znam, skup, da li je to u Beogradu, Novom Sadu ili bilo gde, gde se vi okupljate, ili je to zapravo druženje, povezivanje sa firmom sa kojom si? Pa ima jedno društvo koje se zove Serbian Games Association, znači udruženje ljudi koji prave igre. I ja sam član te organizacije. I tamo smo, oni su vrlo često znali da naprave neke panele, diskusije u Novom Sadu i Beogradu. Verujem da oni to i dalje rade, ali ja to trenutno ne pratim, zato što trenutno zvanično i nisam u potpunosti u gaming industriji. I tamo se ljudi okupljaju, dele mišljenja, povezuju se,
I to je jedna isto jako dobra stvar gde istomišljenici mogu da, ili ljudi makar koji rade u istoj industriji, ne moraju biti istomišljenici, gde oni razmenjuju savete, iskustva i pričaju o nekim tako interesantnim temama vezanim za posao. I to mislim da je stvarno super. Evo, vi ćete se okupiti u Berlinu, koji je jedan od centara te firme u kojoj radiš. Da li se to isključivo u Evropi dešava u Berlinu ili može u Zagrebu, recimo, da se organizuje? Da vam kažem, naša firma je vrlo otvorena ka tome da se da ljudi putuju. I evo, recimo, većina ljudi će sada posle Berlina, momentalno, taj vikend posle Berlina, da se spakuje da idu u Split. Jer tamo u Splitu je neka druga konferencija i pogotovo moje kolege iz Zagreba, njima je to kao dobar dan. Ali, kažem, 90% ljudi koji su tamo bili će samo da se spuste avionom u Split i da budu na toj konferenciji. U Evropi, barem po kalendaru koji sam ja video, koji mi u firmi imamo, konferencije se non-stop održavaju. Ovo u Berlinu je dosta velika i značajna zbog toga što firma sa kojom mi blisko sarađujemo je jedna od osnivača te neke jako popularne blockchain i kriptovalute. I zato je ta konferencija značajna. Ova konferencija u Splitu nije toliko značajna, ali je opet dobar povod da ceo tim ode i tamo, pa onda, ne znam, krajem godine će nas slati na Tajland ili u Vijetnam, zato što će tamo isto biti i opet neki hackathon i konferencije. I moja firma je stvarno jako otvorena ka tome da ljudi što više odmaraju, da se ne stresiraju previše na poslu i da što više putuju. I čak nam firma obezbeđuje vrlo velikodušan džeparac koji mi možemo da iskoristimo na putovanja. Naravno, to ne podrazumeva da firma plaća, ako ja tipa suprugu želim da povedem, ja u svom trošku to odradim, ali mi to nije problem, jer mislim da u ovoj firmi je dobra stvar to što firma ti kaže samo putuj, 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 zato što smatram da putovanjima ti možeš sebe da produbiš kao čovek, jer možeš da upoznaš i druge kulture i narode. A i može da te sačuva za firmu, kao dobrog stručnjaka. To svakako. A kad ćeš za Kanadu, u sedište? Pa direktor i većina ljudi dovoljno često dolaze u Evropu da ja nemam baš toliku potrebu da idem u Kanadu, jer mi se ne sviđa tamo da idem, tamo je vrlo često hladno. Evo, sad za 1. maj, moj prijatelj mi je poslao sliku iz Kanade kako veje sneg. Da. I to nije nešto što ja baš naročito volim. I iz tog razloga nisam baš toliko željan da otputem u takvu hladnu zemlju. Znači, pre u Tajland? Definitivno. Tajland, Vijetnam, Kambodža, gde god da je toplo i gde su plaže i more, tamo me šaljite. Tamo ćeš da odeš. Evo, mi kao obični ljudi koji te slušamo, evo, svo vreme kako govoriš, da kažem, da bodrimo to, da uđemo u tvoju aplikaciju i da se ulogujemo tamo, da nađemo suigrače, ali i da izađemo u prirodu i da igramo ono što nam prija. Tako je. A da vama prepustimo, stručnjacima, da pravite aplikacije koliko za sport, ništa manje, eto, u budućnosti za muziku, a ko zna koje još sve mogućnosti pružaju te, da kažem, internet i računarske mogućnosti da se sve i svašta napravi. Dakle, mozga treba imati, ideje treba imati i da kažemo, eto, da i sam si rekao, da veštačka inteligencija može da dostigne nešto, ali da ljudsku maštu teško može da dostigne. Ništa ne može ljudsku maštu da dostigne, ali to što ste rekli, treba imati ideju. Ideje puno ljudi ima. A ja sam jako, samo moram da napravim digresiju malo, jako puno komentara i poruka kad je aplikacija izašla sam dobio, koje su glasile, e, ja sam imao identičnu ideju, e, ja sam imao istu ideju, e, ja razvijam trenutno to što ti si napravio. I ja smatram da ideja jeste bitna, da, ali je podjednako bitna i realizacija. Da, realizacija, kako da ne, inače ne, džabe nam ideja ako nemamo realizaciju. Apsolutno. Onda da se složimo s tim da vi stručnjaci pravite aplikacije koja će nama, koji nismo stručnjaci, odgovarati, da mi idemo u prirodu, da igramo fudbal i da uživamo u tome. Tako je, i da vi nama dajete feedback, odnosno povratne informacije za to šta u aplikaciji vi smatrate kao laici da treba da se doda, jer mi kao
stručna, tehnička lica, vrlo često previdimo neke stvari koje, kojima su laici logične ili koji su laicima preko potrebne, jer mi tehnička lica, nama nije problem da, da kroz aplikaciju navigiramo na 100 različitih načina, dok vama, koji ste laici, je, ima, možda imate vi neku ideju koja nam uopšte nije pala na pamet zbog prevelikog znanja. Sad mogu bez lažne skromnosti da kažem, kao zbog prevelikog znanja, prosto nam ne padne ta neka specifična, sitna ideja na pamet. Da, koja se događa. Ljudi vole da se igraju. Aplikacija se zove Fali nam igrač. Tako je. Igramo se mnogih stvari. Ja ti se puno zahvaljujem na ovoj igri koja je, evo, u ovoj emisiji opušteno ponuđena koliko pojedincima, gledalcima, ali je ponuđena i, da kažem, jednom širokom spektru, rekoh onima koji imaju igraonice, koji imaju kladionice, koji imaju balone, tenis, igra, i terene i šta je znam, svima je to neophodno, koji mogu da prepoznaju sebe, da nađu sebe, a da se izreklamiraju kroz ovu tvoju aplikaciju. Tako je. Prema tome, hvala ti što si u Subotici, hvala ti što si bio. E sad preostajem kad se ugase, odnosno isključe kamere, da se kod tebe prijavimo na aplikaciji. Tako i da je. Idemo na, na igranje. A ja ću da se odjavim na televiziji i da kažem, poštovani gledalci, siguran sam da ste, eto, otkrili nešto novo, da ste, eto, čuli jednog mladog čoveka koji je stručnjak u ovoj, reklo bi se, IT tehnologiji i da, bez obzira na godine, svi možemo da se prijavimo i da se registrujemo u Fali mi igrač. Dakle, bavite se rekreacijom, nemojte se svađati, već vodite ljubav. Moje ime Mile Tasić i do naredne emisije vas pozdravljam. Opušteno.